Pozdrav svima ljudi, zapljuskuje nastala si, ali mi ne odustajemo, radimo dalje, idemo na 19. zadatak. Dakle, dužine osnovice trapeze su 20 i 6, znači jedna je 20, druga je 6. I kraci su dati i oni su 13 i 15 cm. Rotacijom trapeza oko duže osnovice nastaje telo čije je zapremina jednaka. Dakle, ova tačka može da kruži, tako da rotira i da formira zapravo na taj način jednu kupu ovde. Tako, kupa je kapica za rođendan i ovde možemo isto dobiti jednu kupu sa druge strane i ovde će biti dužina 6. Neka ovde dužina x, a ovde dužina y. Kako ćemo odrediti visinu kad imamo sve stranice? Dakle, ovo 15-icu možemo da se transferamo ovde. Znači, to su neke taktike standardne kod trapeza. Znači, kad imate, na primjer, trapez i kad imate ovako, znači ovu stranicu, ja sad mogu da pomerim ovde paralelno, tako i dobijem trapez koji ima, izvinjam se, ne trapez, nego paralelogram koji ima stranice 6 i 15, a ovde mi se formira, pošto ovde je 6, ovde će biti 6, ovde će biti 14, zato što ovde je sve 20, i onda mi se formira trougao sa stranicama 13, 14 i 15. Znači, neke standardne taktike od trapeza su spuštate se visinom ovako, ili paralelnom paralelogramu, ili eventualno pomerate dijagonalu paralelno, znači ovdje nam stavite ovde i onda tu nastaje neke zanimljive stvari. Dobro, znači sad nam je nastao, šta nam je sad zanimljivo, nastaje ovaj trougao, nastaje ovaj trougao ovde i njega možemo da izračunamo, njemu možemo da izračunamo površinu. Kad izračunamo površinu, doći ćemo do visine i onda ćemo to ćemo iskoristiti kao poluprečnik, prvo baze osnove kupe, a takođe i bajka. Dobro. E sad, ajmo da nađemo tu visinu. Znači, prvo ćemo preko Hirona da izračunamo površinu. Poluobim je jednak 13 plus 14 plus 15 sa 2. Znači, to je 13 plus 14 plus 15 sa 2. Ok. To mu dođe 13, 27, 42, 21. E sad, površina se izračunava preko Hironovog obrasca na koji način? To je koren iz s što množi s minus a, što množi s minus b, što množi s minus c. Dobro. E sad, koliko je koren iz? E sad idemo ovde ovako, znači ovde imamo 21. S minus a je 21 minus 13, to je 8. 21 minus 14, to je 7. 21 minus 15, to je 6. Dobro. Znači, 21 je 3 puta 7. 8 je 2 na treći, 7 ostaje, 6 je 2 puta 3. Dobro, znači, sad, trojka se nalazi ovde i ovde i ona može da iskoči ispred, je li tako, 3, pa imam 7 puta 7, to mi iskoči isto, to je 7, 2 na treći puta 2, 2 na četvrti, pa koren iz toga je 2 na kvadrat, što znači da je ovo jednako 4 puta 3, to je 12 puta 7, 84. Dobro. E sad visina je, ovo je 14. Koliko je visina ovde h? Mi znamo da i drugačiji način možemo da izračunamo površinu i to će nam upravo dati h. To je h puta 14 podeljeno sa 2. E super. I sada h je jednako 84 puta 2 podeljeno sa 14. Ovde možemo skratiti, onda dobijemo 7 i ovo je na kraju 12. Ok, to znači da je ovde 12 visina. Možemo da izračunamo, e sad vidite, ovde sam označio kao x, y, ovo može da se izračuna iz Pitagore, ali sad ćemo pokazati jedan zanimljiviji način. Ajde, možemo da brišemo ovde površinu, to smo demistifikovali, znači to je jednako 84. Znači, ovo je x, i sad x puta r na kvadrat pi, što je 12 na kvadrat pi, podeljeno sa 3, to će biti zapremina ove ovde kupe. A zapremina ove kupe je y, znači to smo značili kao y, puta r na kvadrat pi. Dobro, trećina. E sad vidite, ovde mogu da izvučem ovo, pa imam x plus y, r na kvadrat pi, kroz 3. E sad, x plus y je zapravo 20 minus 6, što je 14, što znači da ja zapravo mogu ovde da dobijem 14 puta 12 na kvadrat kroz 3, to će mi biti površina ovog ovde trouga.
E sad ovako, znači 14 pojena, sad ćemo ovdje sa 3, znači 3, 4, 12, 3, to je 4. 4 puta 14, to je 56 puta 12, znači 56 puta 12, to je jednako 72 ovdje i 5 puta 12, 60, znači to je 672. Ok, znači to mi je zapremina ove kupe i ove kupe, 672. Dobro. E sad, treba izračunati zapreminu valjka. E sad, zapremina valjka, kako bi to mogli? Znači imamo površinu ovog, ove, kako se zove, osnove, ona je 12 na kvadrat pi. Znači 12 na kvadrat pi, 12 na kvadrat pi puta visina, to je 6, to, time već dobijete zapreminu ove, ovog valjka, a na to dodamo zapreminu ove dve kupa i to, to je to, znači rešili smo zadatak. E, ovo je zapremina valjka. Znači 6 puta 144 puta pi, 6 puta 144, ajmo to, ajmo bez ovog pi, gore smo isto bez pi, ali na kraju sve to zajedno ima pi. 672, ovdje imamo 6 puta, ajmo ovdje da množimo, 6 puta 4, 2, 6, 4, 2, 6, 2, 6, 1, 8, 6, 4. 8, 6, 4, na to dodamo 6, 7, 2, 6, 3, 1. Tako to je prijemni, nećete da pišete sve uredno, štedite vreme, je li tako, 1536.